Ansambl Abrašević po ko zna koji put do sad pokazao je zašto Valjevci vole folklornu umetnost. Pažljivo biranim koncertnim programom, ova umetnička grupa uvela nas je u praznično raspoloženje, priredivši ljubiteljima igre i pesme neverovatan užitak. Pred sam koncert u jeku pripreme uspeli smo da čujemo nekoliko reči od čelnih ljudi Abraševića. Mi smo u prvom cugu trebali imamo 24. samo koncert sutra koji će se naravno i održati, ali zbog zaista velikog interesovanja mi smo večeras umjesto generalne probe zakazali drugi koncert i drago nam je što je veliki broj karata prodat, naravno ostavljen je i broj karata za gledaoce koji mogu da kupe slobodne prodaje pred koncert koji žele da pogledaju i drago mi je što smo uspeli da prikupimo, da kažem, kad se izračuna od dece do najstarijih 8, znači različitih generacija će se večeras predstaviti, plus grupa pevača koja dugo godina nije nastupala i tamburaški orkestar. To zahvaljujemo našoj šefici, da kažem tako volim, orkestra Mileni Urošević, koja je sa njima radila i pripremala ovaj koncert. Tako da, to je program od nekih sati, 45 minuta i nadam se da će gledaoci uživati. Najavljivali ste i, odnosno da ćete predstaviti novu koreografiju. Da, večeras ćemo izvesti, mi smo preko leta dve nove koreografije radili, ali ćemo za ovu priliku izvesti jednu, na samom kraju, da kažem, finalu koncerta ćemo izvesti, seniori će izvesti novu koreografiju koju je preko leta sa nama radio naš Valjevac Vlada Spasović, koji nažalost ovog puta nije mogao da bude sa nama, tako da ćemo to ostaviti, da kažemo, kao šlag na tortu za kraj. Karta više dovoljan je pokazatelj da će folklorna umetnost u Valjevu dugo živeti. Sljedeća godina, bar kako saznajemo, bit će još jedna u kojoj ćemo uživati u novim koreografijama koje se već pripremaju.